Zoološki vrt Palić u saradnji sa turističkom organizacijom Subotice ima nešto novo za naše mališane. U pitanju je razglednica pozdrava iz Zoološkog vrta. Razglednica koja na sebi ima mesta u kojima mališani mogu da zakače stikere koje mogu da pronađu na našoj blagajni. Kada dođu do svake životinje, zalepe stiker, naprave jedan veliki krug po zoološkom vrtu kako bi našli svih 6 traženih životinja. Na razglednici se nalaze životinje koje su deci među omiljenima. To su lav, tigar, majmun i foka, tapir i bizon. Naravno da im skrećemo pažnju i da pročitaju nešto o ovim životinjama, da ipak to bude jedna edukativna šetnja. Nakon popunjene razglednice, deca mogu preuzeti i markicu na blagajni i da ovo zaista postane jedna lepa uspomena i da je pošalju nekoj dragoj osobi.